Ljut je predsednik opštine Nova Varoš i kaže da je povod za ovako oštru i neprimerenu reakciju Srbije šuma to što je lokalna vlast stopirala pokušaj nadležnih u ovom preduzeću da se najatraktivnije parcele na Babića brdu ustupe pojedincu u zamenu za neuporedivo manje vredno zemljište u Kosatici. To je pokušaj nekog fizičkog lica da kroz neke svoje interese zameni deo zemljišta na našem Zlataru sa kojim samo gazduju Srbija šume. Mi smo pre par dana dobili obaveštenje da uklonimo neke drvene vikendice, mobilijare i rasetu koje smo izgradili zajedno sa našim novcem i novcem Republike Srbije, tačnije preko Ministarstva turizma. Vasiljević pita nadležne u Srbije šumama zašto nisu reagovali pre početka gradnje ako nešto nije bilo u redu. To je po meni jedan potpun apsurd da Srbija šume kao korisnici zemljišta na Zlataru mogu da donesu neku odluku i da zamene to atraktivno zemljište koje se nalazi u srcu Zlatara, čija vrednost iznosi negde oko 3 miliona eura, za neko privatno zemljište, bez obzira čije. To je pokušaj, jednostavno došlo se do toga, misleći da neki ljudi misle da to tako može. Ono što ja sigurno znam iz svog bogatog iskustva, Srbija šume ne smeju dati državnu zemlju. Znači, obaveza je svih institucija da pravnim načinima odbranimo ovaj pokušaj. Apsurd je i to što pre početka gradnje uz sve pribavljene dozvole dobili su i saglasnost Srbije šuma koja im i nije bila neophodna. A sve je počelo krajem avgusta kada su opštinari saznali da je privatno lice iz Nove Varoši ponudilo Srbija šumama razmenu zemljišta i to tako što za najatraktivniju lokaciju na Babića brdu na prostoru od 2,82 hektara, grubo procenjeno na oko 3 miliona evra, nudi svoje pašnjake i šumu treće i četvrte kategorije u selu Kosatica. Ovo je na prvu loptu besmislen predlog. Direktor javnog preduzeća za gazdovanje šumama Igor Braunović nije shvatio neozbiljno, pa je 13. septembra formirao petočlanu komisiju sa zadatkom da utvrdi činjenice i opravdano zahteva iz Nove Varoši. U opštini kažu, konstatovano je katastarsko stanje iz dopisa, ali nigde nema izveštaja o proceni vrednosti šume, odnosno zemljišta, što bi valjda trebalo da bude ključni parametar na osnovu koga bi se uopšte razmatrala razmena. Izveštaj komisije bio je uvršten, a potom i skinut sa dnevnog reda nedavne sednice nadzornog odbora preduzeća. Varošani su uputili dopis direktoru Srbija šuma, nadzornom odboru, ali i predsedniku Srbije sa predlogom da se u opštem javnom interesu zaustavi ovaj nerazumni postupak i razmotri predlog opštine koja za spornu parcelu na Zlataru nudi zemljište u selu Trudovo. I mi smo Srbije šumama poslali dva maila, kontaktirali Predraga Mirčića koji je, kako nam je rečeno, u kabinetu direktora Srbije šuma zadužen za ovaj slučaj, ali on rekao da je u bolnici uputivši nas na šumsko gazdinstvo u Prijepolju. Pozvali smo i njih i preko sekretarice dobili odgovor direktora Aleksandra Šalipura da se neće oglašavati dok slučaj ne bude rešen. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Nova Varoš.